ovde prolazi autobus 48, to je jedini koji je napisan ono Miljakovac 2, a ovo sve ostalo što prolazi, to ide za Resnik, to prolazi. A ovo je Miljakovac 2. Miljakovac 2. Da. Znači, kakvi su vaši odnosi sa ovime, sa Miljakovcem 1? Pa, pre, još 80. godina je ovde u novinama je pisalo Miljakovac divlji zapad, jer su se škola Ivo Andrić i škola France Prešern često tukle, ono, kolektivno. Gde tu, Ivo Andrić? Da, ovde. On je mnogo dobar da ima. Se tučete još sa France Prešern? Pa, tukli smo, kao partizani, odavde se odveli. Šta imamo? Velizara Stankovića, Nikola Marakovića, Vukasovićeva, sve narodni heroji. I nema više ni jedna. Partizani, jevi. I sad, po nekoj teoriji, Miljakovac 2 su ti sve ove zgrade ovakve, vidiš, kao što su, vidiš, evo, kao ni tamo. Znači, i tamo ovdje ovako ide malo i ima tu jedna ulica koja kao deli. A sad, neki kažu, jebi ga da nije baš tako, znaš, da neki od tih zgrada pripadaju Miljakovcu 1. Mene boli baš uvo, jebi ga. Nebitno iz kog si, iz jednog ili iz dva. Bitno je da se družim. Kako je na Miljakovcu? Kako kome, gospodine? Kako kome? A vamo? Pa, meni je dobro. Znam da je ono bilo pod vinogradima, znam da je manastirska šuma bila, da su komunjere otele i sazidale radničko nasilje 72. Tako ima sve zajedno možda, a glava, na primjer, ja sam Miljakovac 2, brate, ima jedno 50 zgrada, brate. Jel ima? 70-ak zgrada, pa posprati se sada, aj nek bude po 40. Hoće mali kraj, brate. Mali kraj, najmanjih naselja u gradu. Znaš koji je manji kraj? Julino brdo je manje, brate, od nas. Oni tamo, brate, imaju samo ona 3-4 solitera, brate, gde smo, brate, išli. Dobro je biti drugi razred na Miljakovcu. Na Miljakovcu živimo vrlo lepo i dobro. Ruski? France Prešern se uči ruski, a engleski? Ne, od 5. A znate nešto na ruskom da kažete učite ruski? Zdravstvujte. Znamo na engleskom. Ajde, čuje. Kako ona veš? Ne, učila si ti. Naučila sam pre godinu dana. Zdravstvujte. Sveto Miljakovac. To Kanarevo brdo ti je kao predgrađe Miljakovac. Ne bi niko ni znao za vas da nema nas, ili? Kanarevo brdo, strašno. Kakav pri Kanarevo brdo? Ko još, brate? Svi kaže ja sam s Miljakovca. Ne kaže niko s Kanarevo brdo, ja? Uglavnom im je bedak, je. Milan, U nekom filmu bilo ono kao... Celija. Ajmo dublju šumu, sad ćemo tamo. Ali ovo to je Darku Dab, a? Ovo je Darko Dab. Ovo je Darko Dab. Eto, Vučetić, jebi ga, on je naš isto, naše gore list, umetnik. A sad Danguba, himna Miljakovca. Pet ljudi je završilo fakultet. Roman je s Miljakovca, valjda se ne stidi toga. Miljakovac je moj život. Ovde ima dosta ovih uspešnih ljudi. Sad ne mogu ja se setim ko su sve, Roman, Vuča, Savić od Tepolista. A tu je i Lunogled. Pa znate šta, navikao sam ovdje malo čistije vazduh, ima više za šetnju nego u centru grada, tako to. Dobar vazduh ovdje na Miljakovcu. Odličan. Najjači artikl koji imamo, to je taj vazduh. Kakav je vazduh na Miljakovcu? Kakav je vazduh na Miljakovcu? A? Čist, kakav je bio. Klinci furaju na futbol, ono najviše. Na Miljakovcu je odličan vazduh. Koga dišeš? Ga ti dišeš? Pa, kako kad? Baš je ono, sivo. Ali ono, okej, za decu, za penzionere. Deca se sama igraju ovde, ne trebaju roditelji da ih čuvaju. Penzioneri se šetaju. Kuburimo s muzikom.
na Miljakovcu. Ja kažem, samo sam ščupa ova šuma i ništa više. Da sluša kući, ko što sluša ovako nešto. Masovnije ništa. Nema lokala, nema. Ladno, nema ni jedan kafić, više sjelo u kraju. Ni jedan koš i ni jedan kafić, da. Pričamo za Miljakovac 2 pričamo sad, znači Miljakovac 1, brate, na primjer, nema veze, a oni tamo, znaš, kao ima nešto novo. Ali evo ti ovdje ceo Miljakovac 2, brate, znači nema ni jedan kafić i nema ni jedan koš, to smo ustanovili, brate. A s Miljakovca ovdje su krenule ono bitne promjene u ovoj državi. Odavde krenulo je sva ona čuda, ubistva velikana srpskog naroda. Tako je sve i krenulo. Izvor, samo dolaze opšte narodne... Ne, tu je da se... Samo dolaze opšte narodne mase. Tu je da se nađeš neki, znaš ono. Gde se nađemo pa na izvoru? Ranije je bilo bre dole kad to je... I onda, brate, paljba u drugi. Ono čega su dole pravile žurke, ono bio razglas, jarboli, žurke, svirke. Da, i zato i pioniri, ono, brate. Sećaju se to stare generacije. Nekad je bio koncert kad su svirali oni pa je bio koncert i onog Baju, brate, izboli nožem, onaj što je, brate... A uvijek sranje, čim je nešto, ovdje je bila kafana Vrelo Bosne, pa je tu bilo neko sranje, pa i to su zatvorili. Neko radi protiv tebe izgleda. Da vam se dopada da što živite ovdje? Radite za neki list. Da. Za koji? 92. Dobro, to je moj list. Pa šta da vam kažem, mislim da je jedno od najljepših naselja na Miljakovcu. U stvari, malte ne u Beogradu. Znaš kako se ovo u stvari zove? Znaš, mesna zajednica Miljakovački izvor. Razumeš? I stvarno ima puno vode, brate, te podzemne, znaš, ono, i to kažu, brate, da utiče na ljudi, znaš. I ja sam ubeđen da je to istina. Negativno, da, istina. Ja sam ubeđen da je to istina, jer, brate, ovde uspevaju zlikovci. No, ne samo zlikovci, nego prolupali ljudi, čoveče, šta ćeš? I okolo šuma, razumeš? Čist, lep kraj, samo što sirotinja. I Bogu si teško. Ono u svakom kraju isti fazon, znaš, kao prodavnice, matorci, znaš, kao piju pivo, ono 100 metara dalje, kao klinci motaju vustre. 100 metara dalje, kjeve jedu, da im se dvine. Zdravo, teću. Dobre. Ko to uzostao? Ma da, bre, brate, bre. Gospodine, koliko ste dugo na Miljakovcu, gospodine? Ko? Vi? A ja? Koliko dugo živite u kraju? Ja sam od 55. Na Na Miljakovcu. Miljakovcu. Pa šta je Gdje od 55. kad nije ni postojao od 55. 55. To je Miljakovac 1. Ovo gore pravljeno. Ko je? Ovo ovdje? Pa da. To je 70. neke godine napravljeno. Upravo 72. A nije 55. 75. To znam. Kako vam se sviđa? Je li dobro ovdje u kraju? Nisam ja ovdje više. Nego? Na Dedinji. Oho, napreduje se. Otišao. Pre 15 godina to je bilo, znači, ono, normalno, sva omladina su, ne, odlika. Pikao se futbol, basket, razumeš, obavezno, sad vidiš ko igra. Nismo mogli da dođemo na red ovde, ono, znaš, mlađe ekipe nisu mogli da dođu na red, mogli smo da igramo samo ono, po najvećoj vrućini, kada ovi stariji, znaš, odmaraju i kuliraju. A sad vidiš, ne možeš da nađeš dete da igra futbol uopšte. Basket pogotovo, ali nema koševi. Odsečeni svi. Ovo je, brate, istorijsko mjesto. Gle, mi kad smo bili klinci, brate, samo ti kažem, na celom Miljakovcu 2 ne postoji ni jedan jedini koš. Gledao sam onu tvoju emisiju, brate, u Mirjevu i oni pričaju, znaš, kao igraju basket, ono. Ovdje, brate, niko ne igra basket, niko ne igra fudbal, ništa, razumeš, znači ne bave se niko nikakvim sportom. Mi kad smo bili klinci, mi uzemo, razumeš, ukrademo, razumeš, tablu sa košom i ukrademo banderu, razumeš, znači sve ovo, ono, i napravimo ovde
izbušimo sve, namestimo naš ovde koš ovako i to je bilo ono naš loženje, Srbija kao basket, svi smo naš ono igramo, nemam pojma, i napravimo koš, počnemo igramo basket i nekom od ovih ovde smetalo što lupa lopta i dođe Baja noću i odseče motornom testerom, brate. Gledao sam sad na TV-u, sad će kao, ima neka kampanja da prave kao ne, nego za decu, igrališta za decu, brate. A ja mogu da se kladim u što hoćeš, da Miljakovac od toga neće ništa vidjeti. Na Miljakovcu je opušteno? Nije, ni malo. Napet atmosfera. Koliko imaš? Dva? Ti? Koji si razred? 6. Koliko kečeva imaš? 2. Koliko ti kečeva imaš? Ja? Isto 2. Iz čega? Iz matematike. Ali ne za kraj. Nemoj da jeste gol. Koliko imaš kečeva? 1. Iz čega? Ti? 1. Iz čega? Iz muzičkog, jebo. A ti, čekaj, a ti? 5-6. Ovo je najbolji. Šampion, sine. A što imaš iz vladanja? Pa, 3 trojka. Trojka? Što? Pa, bila će trojka, pa smanjena. Pa dobro, a što imaš? Mnogo si dobar na časovi. Ima puno kerova ovdje, lutalica, ono, svaka zgrada ima po 2-3 komada. Trebalo bi ih potamaniti. Ovo je stala koja je ono... Bilo zapalio se, makije imao, sravnio se zemljom. A što, bre? Da, nemo, mrzim, brate, ovo. Vratio vinograde ste. Ja bi vratio vinograde. Čim su oteli, vratili znači da je prokleto. Ti si dobro da živiš na Miljakovcu? Taka sa banjica, ono kao kletu, kao da Bog ženio, ribu s Miljakovca. Pa vidi sad, ne znam, protumači sam. Ima da ne delim njegovo nešto mišljenje, lajte. A mrzim, brate. Jednom sam otišao, onda ja i ti Bolibra kad smo otišli, brate, 2,5 meseca i uvatila me neka nostalgija, jebam. Da dođem u kraj, ovo, ono, jebam. Jednom sam se bio celio 6 meseci u braću Jerković, poludeo sam, brate. Morao sam se vratiti, ono.